Koliko volim. Koliko volim što te volim. Koliko sam srećna što sam srećna, koliko znam. Ili mislim da znam, toliko dajem. Celu sebe ti dajem. Sve lepo što ti kažem, želim da ti kažem. Ono ružno što prećutim, bolje da prećutim. A sad samo želim da te uvek želim. Ja sam tvoja. Jer ti si moja. Koliko patim kad vidim da ti patiš. Kako samo plačem onda kada ti plačeš. I život živi, jer za tebe ga živim, u našem domu. Jer ti si u moj dom. Hvala divnom Marku Miloševiću na ukazanom poverenju da recitujem pesmu Koliko volim.